Ivana, došli smo na pijac da kupimo potrebne namirnice za ručak koji danas spremamo. Da li imaš spisak i šta kupujemo danas? Naravno da imam. Ja bez spiska ne idem nigde. Spisak pravim pre spavanja da slučajno nešto ne zaboravim, tako mi je lakše u glavi da znam da mi je sve na papiru. Tako da pravimo grašak danas. Radnim danima gledam da skuvam nešto brzinski, da mi ne treba puno vremena, možda da imam i ručak za dva dana i da obavezno podedemo nešto kuvano. Tako da danas grašak. Hajde sad da uzmemo šta nam je potrebno. Biće nam potreban grašak. Ja moram da izvadim ovaj spisak. Ne mogu bez spiska, čekajte. Evo ga. Sad ćemo mi da vidimo. Svakako nam treba grašak, trebaju nam sveži začini. No. Da vidimo šta ima ovde. Evo ovako. Uzet ćemo jedan... Aha, peršun. Peršun. I da li možda slučajno imate korijandar? Ne, onda ćemo uzeti peršun jedan. Grašak, gledamo gde je grašak. Daćete mi ove tri šargarepice. Da nemate možda grašak? Ne, dobro. Grašak nema. To je to. Nema graška nigde. Polako, pa naći ćemo. Mora da ima, sad je sezona, evo je boranija. Pa prošle nedelje je bio. Da nećemo naći. Mene treba grašak. Nema ti grašak. Ima samo za omrznut. Kila i 700, ovo 260 dinara. Dobro. Ništa, zamrznut, bože moj. Ostali smo bez graška. Završili smo kupovinu, ostalo je još najbitniji grašak da uzmemo. Sada idemo i da spremamo ručak. Idemo na drugo mesto, tamo gde uvek takođe kupujem sveže povrće i voće u kraju. I onda idemo kod mene da pripremimo grašak. Hajmo. Ako nisi znala do sad recept, da te naučimo. Znala sam, ali možda nešto drugačije spremaš nego ja. Moguće. Što se otvori samo u licu i otvije se vod. A ti prosipaš? Mislim da je upravo pljusnula po meni ovo ulje. Pa da, pogled. Morat ću da stavim kecelju. Da li ti želiš kecelju? Pa želim. Pošto sam obećala ovi moji momcima u frizerskom salonu svaki dan traže kukuruz, kuvam im i nosi kukuruz na feniranje. Inače, kukuruz kuvam u mleku. U mleku? Da. To je najlepša, najukusnija tehnika. U mleku i puteru. I zato ga mi jedemo svaki dan. Zato što super ispadne u... kad se kuva u mleku. Sočan je baš onako ukusan. Deca nisu probirljiva, tako da... Da, rekla smo i da deca jedu kuvano. Jest. Da li je bio problem da ih navikneš da jedu kuvano u hranu? Pa nije, tako smo od rođenja. Brzo sam izbacila te kašice, uvela im
čvrstu hranu i počeli su odmah da jedu sve što se sprema. Stvarno nisu izbirljivi, tu sam srećna. Vidim da mi žene pišu koliko ti u stvari imaš sreće što ti deca sve jedu, ali bukvalno sve. Od luka, spanaća, boranije, graška, ne biraj. I moguće zato što ih uključujem stalno. Mi oni su ovde uvek pored mene, ja im dam neke nožiće, seckajte, gulite i onda na kraju, wow, to ste vi spremili. I onda oni valjda zbog tog osjećaja da su učestvovali, šta znam, oni jedu, stvarno nemam problem što se toga tiče. A da li ti možda neke majke traže savete kako da njihova deca jedu kuvanu hranu? Pa, bilo je tu svega, ima svakakvih pitanja, ali što se tiče toga, stvarno izbegavam da se mešam. U bilo kakvo savjetovanje, bilo kakve vrste, sve individualno, svako dete, svaka majka, roditeljstvo, u to mi je baš kakljiva tema i u to se nikad ne mešam. Jel u redu krompir? Poljuštila je! Dobro je. Malo mi je trebalo vremena, ali... Ovi što najviše kukaju su u stvari najbolji. Ja ne znam ovo, ja ne znam ono, u stvari ona sve zna. Čekaj. Vidiš kako sam ja kockica? Pa da, ali to će da nestane u vodi, to je milimetarsko. Mislila sam sitno da se skuva, ali da se osjeti u ustima. Naprimjer ovako. Nisi mi rekao takve dimenzije. A ove dimenzije milimetarske? Ne znam, za miša možda i nestalo bi u vodi, stopilo bi se, ovo je idealno. Nemoj plakati, doći ćemo opet. Opet ću spremati. Pa, dogovorili smo se za drugi dan. Gde će biti i kad će biti. Da ga pretvori u vodu. Dobro. U vodu. Blender. Stavila ga u blender. Trudim se. Znači, ovo nije klasičan, onaj grašak sa vodom. Stavi mi dve kašike ajvara. Već sam ti rekla da dobije tu crvenu boju. I ovaj paradajz pire. Da ga zgusne i da bude onako crvene boje. I malo, malo šećera. Šećera? Malo šećera. Mislim da sve bake ovako kuvaju grašak. Možda bez ajvara, ali na ovaj način. A jesi razmišljala možda da napraviš neki tradicionalni srpski kuvar? Pa ja sam uvek pričala o tom kuvaru, samo što bi to bio neki moderni online aplikacija koja bi se skidala, gde biste mogli da pogledate recept, ne samo da čitate, nego da pogledate i video, da pogledate kalorije, koliko proteina sadrži, koliko čega šta kupiti, baš onako da bude jedna zanimljiva aplikacija. Ali, eto, nije se još realizovao i zbog obaveza. Preselila sam se ovde iz Berlina, sa decom sam sad se bavim sa nekim drugim stvarima. I trenutno vremena za to nema. Volje, ambicije i planova da, ali možda će se desiti jednog dana. Jedini plan. Želiš i restoran? Pa, čovek mašta uvek. Kako bi to restoran bio, gde? Joj, to bi bio neki restoran na moru, primorski. O tome sam uvek maštala neka kamena kućica sa terasom, gde onako ne bi postao jelovnik, nego bi spremala pa šta ima tog dana bi se jelo, imala bi verovatno nekog ribara da mi donose sveže školjke, gambore. Baš bi onako bilo za odmaranje i uživanje. I kako bi se zvao restoran? Pa kod Mare, kako drugačije. A ne kod Ivane? Ne, ne kod Mare. Evo ga, ovo se Insta. Kukuruz i grašak ćemo da dodamo na kraju, kad se ovo malo prodinsta i uhvati. Ja ću samo da malo ovo začinim.
čisto da pusti sok. Stavile smo luk, sve je tako, praziluk. Jasno. A ništa ne mora na kašičicu koliko čega ne? Nema. Nema, mislim da žene koje rade to na kašičicu, kad me pitaju koliko tačno, imam vagu, imam ovo, imam ono, ne. Mislim da tad ne uspeva. Sve ovo odokativnom metodom bude super na kraju. Ne merim ništa, čak ni te palačinke koje svi mere ono, odokativno pa po gustini. A to je valjda ovaj, godinama iskustvo. Ručak smo skuvali, jedna obaveza manje i sad idemo dalje. Tog naziva tačkasta Mara, a ne tačkasta Ivana, na primjer. To me većina žena pita i iznenade se kad kažem da se zovem Ivana. Čekaj, zar nije Marija, Mara, kako Ivana? A u suštini, kada sam otvorila tog dana profil, ja sam u tom trenutku radila dečije pozorišne predstave. I bila je neka pesmica, čini mi se, bila je još baš davno, tačkasta Mara, 1000 godina stara. I toliko je bila slatka pesmica, ja tog dana sedim i razmišljam šta da stavim, Ivana je zauzeto na ovaj Instagram. I tako, aj tačkasta Mara. I onda je ostalo, već kada sam i krenula i da se pojavljujem i da radim i htela sam par puta da promenim i onda sam bila po zonu, a što bi menjala kad je to tako i krenulo i kad mi pišu ljudi mailove za saradnje i obraćaju mi se, napišu Marija. Poštovana Maro, ne Marija, poštovana Maro. I onda je to tako i ostalo i verovatno će ostati dokle god se budem bavila i budem bila aktuelna na Instagramu. A da li pamtiš neku poruku koja ti je, na primer, da si plakala zbog nje i neku koja ti je dala vetar u leđa? Pa pamtim, bilo je dosta poruka zbog kojih sam ja plakala, eto i taj moj razvod koji se desio. Nekako, čini mi se, na Instagramu postoje žene koje te simpatišu, vežu se za tebe i vole i sve je to divno i sjajno kad te sretno na ulici grle, slikaju se sa tobom. Naravno da postoji i ona druga grupa, suprotna. Tako da je tu bilo raznih poruka i taj moment mog razvoda gde sam ja već bila u nekom strašnom stanju, da se ne vraćam na tu temu i da ne počinjem tu temu, su iskoristile da i moju slabost i ranjivost da me jako pogode sve te ružne poruke. Tad sam plakala, da. Jesi stroga majka, malo pre si pomenula? Ne. Nisam. Nekako su mi slaba tačka, pogotovo od kad smo se preselili, oni su malo to teže podneli, tu sam nekako bila još popustljivija, ali nisam. Trudim se stvarno da ih vaspitam, volim kad ih pohvale u vrtiću na svim poljima i da su i snalažljivi, sposobni i društveni, ali nisam stroga. Saša je, svi znaju, došla u 6. mesecu i ona mi je slaba tačka, ne znam. Strogoće nema, nikakve. A kako si taj period kada se ona rodila u 6. mesecu prevazišla? Pa, mislim da u tom trenutku nisam imala vremena za bilo kakva razmišljanja kako ću ja to, nego kako će ona. To je trajalo tih par, dva, tri meseca kad je ona bila u inkubatoru. Bio je težak, jako
i fizički i psihički je bio težak period. Ono, inkubator u bolnici, drugo dete isto takođe u pelenama kod kuće. Nisam razmišljala kako ću da prevaziđem, samo da ona bude dobro i stvarno se završilo najbolje moguće. A kako se osjećaš u tom trenutku kada, evo što si sad rekla, savjetujete za treću trudnoću da ne bi trebalo to da uradiš? Pa svakako bi uradila onako kako ja mislim i osjećam kao što uvek i radim. Ja sam tipična vaga. Uvek radim ono što hoću, što zamislim i zacrtam, tu ne može drugačije. Žena koja samo pred leto ovde računa kako izgledaju i spremaju se. Ne, naravno da se trudim da tokom cele godine negujem svoju kožu i telo i lice i vodim računa o tome, pogotovo zbog posla kojim se bavim. Prosto se ja lepše osjećam i sigurnija sam u sebe kad znam da uvek nešto lepo uradim. Uradim za sebe i svoje telo. Nađemo se, uigrana smo ekipa. A da li biraš, na primjer, kad imaš nešto da fotkaš, da li biraš dan da bude temperatura manja, lokacija da ti odgovara? Ne. Kad se dogovorimo, to mora da se ispuštuje, padala kiša ili 40 stepeni, dogovor se uvek poštuje. A kako je izgledalo najnapornije, najmožda neprijatnije slikanje? Pa što znam, malo mi je teže kad imam preko 10 kombinacija da presvučem, pa se preslačimo po kafićima, po ulicama, automobilima, ali ja stvarno volim ovo što radim, tako da mi nije problem ništa. Možda kad je hladno, imamo nešto malo otvorenije, pa se smrznemo, ali to je to. Uglavnom, sve prođe okej. Za sad je tako bilo. Nadam se da će tako i dostane.